Tu je Filip se probudio. Tu. I on me kao, šta si pričala kao sa Paolom u meni, kao na ostrovu? Rekao, molim. Kao, šta si pričala meni na ostrovu? Rekao, ništa. A sa Paolom? Rekao, nisam ništa ne pričala sa njom, sem ovaj, kad je manje kad je bilo već sve i povraćala. A im ta nisam pričala ništa. Ovaj, a s kim je Paolo dubiozi bila? Rekao, ma, ti mene pitaš s kim tvoja buduća devojka je dubiozi? Za šišanje? Razumem. Kao mi je ono buduća devojka, znam zašto te pitam, s kim je blejala u ljubiozi. Rekao, ne znam. Ona danas ustala pa rekla, ne znam. Zna da smo mi ipak volimo ovako. I zato je i car rekao, možda se vrati večeras. Tomović pa će ti vidjeti. Rekao, ne znam, ne znam, ali ti vodim računa što radi. Je, ima neko gledalo? Rekao, prebrno mi se želio. Malo veći. Koliko malo veći? Pa gde? Ko se snimko danas? Kako se snimko danas za stolom? E, nije. Minino. Naverujem da će se vrati tamo, već tamo što se kvalifi poločan. Može ova kuća poločan. Odlično, a? Ovaj, iste slušam. Odlično. Rekao, ovaj, ne vrati možda šta radi, a i da znam ne bi sigurno od cigarila bilo šta rekla. A koji bi se tamo, ja nabrajam. Pa s kim je mogla bleja, sa čarom blejala? Ja rekao, ne znam s kim je blejala. Sve da je blejala sa čarom, ja ti ne bi rekla ništa. Što je bilo... Zapeta mu kaže s kim je blejala Paola u dubiozi. Zapeta, zapeta. Ako moguće ti mene... Oni meni danas pričaš, što je rekao sad ova potencira, pa... Ne, ona nikad nije, ona nikad nije, ne. Ona, on se nje... Nema da je branč, ne kažem ništa lošo, mene bole k... Prvi put kad su je... Prvi put kad su je lupam digli, ona je trebala to da kaže kako je danas. Ona jednom nije ovako lepo rekla kao danas. Ja se volim na drugi način. Ona je sa mnom pričala, jer ona nije videla. Mogu samo da završim, tako da prekidaš mi. Ne, nek ti mene prekidi, ja sam pošla da pričala. Ona kad je, dobro, kažem vam ono što znam, ona kad je videla kako izgleda taj klip i kako to sve izgleda, ona onda skontala šta se dešava i kako to dela. Ja mislim da s njene ne postoje ništa. Ne postoji. Sa njegove da, sa njegove da, sa njene ne. Sa njene ne postoji, sa njegove postoji. Prvi put kad su dovedeni situaciju da tako kaže. Paola, evo ti uzmi.